Osnova preduzetništva jeste ideja, ali ona sama po sebi najčešće nije dovoljna. Kako izgleda put od poslovne ideje? Šta je uopšte dobra ideja? Da li je ono što se nama sviđa ili ono što se prodaje? Preko načina za obezbeđivanje inicijalnih sredstava za početak realizacije projekta do prototipa proizvoda, samog proizvoda, distribucije, zarade i održivosti biznis ideje, razgovaramo sa Nikolom Jovanovićem, direktorom Confide Consultinga, konsultantske kuće koje posluju širom Evrope. Dobar dan, Nikola, dobrodošao. Milutinom Marinovićem iz Digitalne zajednice, udruženja koje se bavi kreiranjem jedinstvenog digitalnog ekosistema i funkcionisanjem istog. Dobar dan, Milutin, dobrodošao. I Aleksandrom Šćepanovićem, preduzetnikom i osnivačem nekoliko startupa i idejnim tvorcem online robne kuće Zanaterija. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Hajde da probamo da definišemo šta je to dobra biznis ideja, Nikola. Kako da prepoznamo da li bi neka ideja zaista mogla biti profitabilna, da li postoje neki osnovni kriterijumi koje bi svi trebalo da prepoznamo? Smatram da ne postoji univerzalan odgovor na to pitanje. Pre svega mora pogledamo šta je to ono što nas pokreće. Znači, neke ideje se stvaraju sa idejom da bi se ostvario profit, ali tako, i to je potpuno logično. Znači, i sama definicija uopšte prirodnog društva je bilo kako nekog poslovnog poduhvata je takva da ona bi trebalo da definiše da ostvaruje prihode ili da, kažemo, generiše neki profit. Sa druge strane, dosta postoji ideja koje uopšte nisu profitno orijentisane, nego imaju, da kažemo, neku svoju viziju u tome da jednostavno učine društvo bolje. Tako da, jedan odgovor koji bi rekao da, ideja je dobra ukoliko generiše novac, nije tačan, zato što neki jednostavno imaju drugačije ideje i drugačije motive. Tako da mislim da bi uvek tu ideju trebalo testirati na način da li ona ispunjava neke naše ciljeve koje imamo u okviru sebe. A koji su to neki univerzalni kriterijumi koje bi trebalo neka biznis inicijativa da ispunjava da bi se nazvalo profita, da bi bila dobro implementirana ideja? Ukoliko mene pitate, trebalo bi da generiše neku vrednost za društvo oko sebe. Znači, ne za tog konkretnog pojedinca, nego za društvo oko sebe. Da li je ta vrednost time što će se nešto možda unaprediti ili tako što će se nešto možda smanjiti, primjer radi zagađenje, to je ono što već treba sam pojedinac da definiše, ali definitivno treba da stvori neku dodatnu vrednost okruženju u kojem živimo i poslujemo. Jasno, hvala. Milutine, kako funkcioniše IT zajednica? Kako izgleda put od trenutka kada se pojavi neko digitalno rešenje do trenutka kada dođe na naplatu? Pa, tu funkcioniše raznoliko. Dosta zavisi odakle ko počinje, jer postoje ideje koje plasiraju studenti, postoje ideje koje plasiraju neki ljudi koji su već uspešni u biznisu. Nekad čak postoji spoj ta dva, da neke velike korporacije žele da finansiraju da se nešto desi, od čega će da zarađuju. Nekad čak i neki fondovi koji se bave, pa evo kao Nikola što je pomenuo za čist vazduh, žele da sponzorišu start-upove koji će da se bave tako nečim. Sada, sa aspekta tehnologije to je interesantno, jer se često pojavljuje neka nova tehnologija, kao što smo videli da se pojavio blockchain, pa možda čak i 2010. Nisam siguran, ali tad baš rano, 12. eto. I trebalo je više godina dok to sad ne postane mainstream stvar. Dok ne postane nešto gde sad svako može da prepozna da treba da investira. Mislim, sad zavisi u koju vrstu kriptovalute, da li u implementacije neke, ali to je nešto što je sad već onako zrela tehnologija gde se prepoznaje vrednost. To je recimo prešlo put od toga što se pojavilo do nečega što sada može da se primenjuje. Tako isto i za ostale nove tehnologije i onda ih samo skupljaju. Da li skupljaju neki mali koji tek počinju, da li neki veliki, ali taj put implementacije onda zavisi već. A koliko vremenski otprilike traje put od neke ideje koja nastane do njene uspešne implementacije i realizacije? Pa tu opet dosta zavisi. Ima nekih primjera gde je nešto stvarno prošlo ekstremno brzo, to smo mogli da vidimo i za vreme pandemije. Mislim, dosta su dobro prošle kompanije koje su već postojale, recimo Zoom je postojao, ali nije bio toliko popularan, ali sad ga znaju svi živi i Zoom mnogo više vredi. Postoje firme koje su se pojavile, ne znam, baš sam juče pričao sa jednim španskim preduzetnikom koji je na svom MBA-u njegov kolega razvio ideju za dostavu hrane i implementirao, što je važnije. I onda je to nešto što se baš brzo u roku od par meseci ostvarilo. Dok postoje ideje za koje treba vremena. Recimo, neka čak i tehnologija nije zrela. Primer kompanije Pixar, to je ekstremna stvar i oni su onako već bili poznati u biznisu. Oni su planirali razvoj računarstva unapred za par godina
da će računari postati dovoljno brzi da oni mogu da snime animirani film koji žele i oni su čekali tek nekoliko godina da bi to moglo da se desi. Eto, ima i takvih stvari. Jasno, hvala. Aleksandre, kako posluje jedna online robna kuća? Da li je ideja za prodaju predmeta nastalih zanatskom proizvodnjom došla iz prepoznavanja nekakve nezastupljene niše ili je to nekako spontano nastalo? Pa, mogu da kažem i da je nekako spontano nastalo. Mi smo svo troje osnivača Zanaterije bili redovni korisnici, kupci kraft proizvoda. Mi smo odlazili na slave sa, ne znam, flašama vina iz male vinarije, čokoladama, ručne proizvodnje i uvek smo bili posetioci tih bazara i nije nam, svo troje smo pre toga već bili, da kažemo, ostvareni preduzetnici i startovali su firme koje funkcionišu dobro i desila se, tako da kažem, slučajno stvar, bili smo na nekom proputovanju po Americi i u američkoj državi Vermont smo videli jednu veliku prodavnicu u kojoj su se prodavali samo proizvodi malih lokalnih proizvođača i nikada nismo na jednom mestu videli u stvari koliko to može da bude moćno kada se oni udruže. Tu je bilo bukvalno od, ne znam, kraft praškova za veš, preko pekarskog dela, hrane, garderobe, potpuno jedan neverovatan mikrokosmos tamo i tu je nama negde već kliknulo kao wow, kad bi neko u Srbiji ove naše proizvođače tako udružio, ali to nekako ostalo da stoji sa strane, onda smo se baš te godine Milica i ja venčali u Americi, kupili smo burme online od nekih malih juvelira i tu je negde kliknulo da napravimo kombinaciju one prodavnice iz Vermonta koju smo videli u online prostoru u Srbiji, pozvali smo Ivana koji je naš treći saradnik i tako je krenulo. Tako da mi jesmo negde znali da to tržište postoji, da ti mali proizvođači prodaju što offline, što preko Instagrama, ali niko se nije bio još posvetio tome da ih okupi na jednom mestu i da im strukturiše proizvode i to je onda bio izazov koji smo mi prihvatili na sebi. Kako ste pravno regulisali poslovanje? Kako ste došli do te forme u kojoj vi okupljate male proizvođače, znači ne prodajete lično svoje proizvode, nego prodajete proizvode drugih zanatskih radnji? Mi sa njima potpisujemo ugovor o saradnji i oni dobijaju besplatno svoje prodavnice na platformi, nama ništa ne plaćaju sve do momenta dok ne prodaju i plaćaju onoliko koliko prodaju, po ugovoru koji je definisan sa njima. Tako da oni faktički dobijaju novi kanal prodaje im se otvara, koji je jači tim pre što je to kanal koji okuplja nekoliko stotina prodavaca, a ne jednu prodavnicu ili nekoliko prodavaca. Sjajno. Hvala. Nikola, kada ideja nađe svoj put, dolazimo do pravne regulative, odnosno do toga da svaki posao mora da se smesti u neki zakonski okvir. Koji oblici poslovanja su najčešći u oblasti digitalnog poslovanja? Kako biste vi posavetovali preduzetnika početnika za koji vid poslovanja da se odluči? Ok, odgovor na to pitanje je da je najčešće ili preduzetnik ili DO. Sama odluka da li da to bude preduzetnik ili DO zavisi dosta od toga koji je u pitanju projekat i čime će se baviti. Ukoliko se neko je motivisan samo, da kažemo, poreskim razlozima u toj situaciji, verovatno će mu preduzetnik biti dosta isplativiji. Međutim, sa druge strane, postoji nešto što se naziva i poslovni rizik, gde sad opet imate mogućnost da ćete možda vašim dobavljačima ostati dužni i u toj situaciji je možda bolja varijanta DO-a, zato što ste tu, da kažemo, ograničeni samo do visine vašeg uloga, osim ukoliko ne izvršite neka krivične radnje. S te strane, da kažemo, uvek treba prvo dobro pretresti ideju, vidjeti šta je strategija, koja je to exit strategija kasnije. Znači, nije to sad samo moment, svi su generalno u početku zainteresovani samo koliki su to troškovi te firme, da li je to preduzetnika ili tog DO-a, a ne razmišljaju o tome šta će se desiti ukoliko ideja bude uspela. Tako da mi u našim razgovorima sa preduzetnicima, to je da kažemo sa ljudima koji kreću da ostvaruju svoju ideju, prvo gledamo koji su njihovi planovi na nekom srednjem nivou, na nekom dužem nivou i na kraju šta je ono što oni žele postignuti svega toga. Jer ako je njihov cilj samo da naprave neki proizvod koji će porasti do nivoa da će moći kasnije da ga prodaju, on treba u startu razmišljati o toj prodaji. Iako je to onako dosta daleko, treba razmišljati o toj prodaji, a onda u toj situaciji često će biti isplativije da se odmah u startu napravi DO. Koji su to benefiti koje imaju kao preduzetnici, odnosno kao paušalni poreski obveznici, a koji su benefiti koje imaju kao DO? Pa ajmo ovako. Ako pričamo samo sa poreske strane, taj preduzetnik koji se paušalno porezuje može često biti jeftiniji. Ali to sad opet ne mora da bude tačno, zato što u situaciji kada neko ostvaruje male prihode ili uopšte nema prihode, onda je to skuplje nego da ima DO. Tako da
ne postoji, da kažemo, jedan odgovor kao, evo, ovo je prednost preduzetnika. Da kažemo, jedna od prednosti preduzetnika je ta što se mnogo brže gasi. DO ipak administrativna procedura, postupak likvidacije koji u idealnom slučaju traje 4 do 6 meseci, u praksi traje najmanje 9. I sve to vreme postoje neki troškovi, potrebni su i troškovi advokata, knjigovođe, poreskog savjetnika prilikom tog gašenja. Tako da rekao bih da je mobilnost u okviru preduzetnika dosta bolja. Novac koji se nalazi na računu, tog poslovnom računu, ajde da kažemo, je dosta lakše podići nego iz DO-a, a sa druge strane DO ipak daje neku vrstu malo ozbiljnosti, ipak drugačije vas gledaju vaši vendori, a sa, da kažemo, s druge strane i nosi tu težinu tog dužeg postupka, da kažemo, i novca kada želite da uzmete iz firme, a i s druge strane eventualno gašenje. Ali nosi tu prednost da sutra kad prodajete možete prodati udel u DO-u, a ne možete prodati preduzetnika. A koje su to konkretno delatnosti koje biste posavjetovali? Vi treba da budete preduzetnik, vi treba da budete DO? Ne postoji podela, ajde da kažemo, po delatnostima, ali rekao bih ukoliko se neko bavi, ajde da kažemo, prodajom gde ima određene troškove koji definitivno moraju nastati, u toj situaciji bih preišao na DO nego što je bio preduzetnik, zato što sam ograničen, da kažemo, do visine svog uloga. Jasno, hvala. Milutine, iz vaše perspektive, šta je najbolji način za poslovanje nezavisnih radnika? Da li je zakonska regulativa prilagođena trenutnom stanju na tržištu? Videli smo sada svi šta se dešava sa oporezivanjem ljudi koji posluju sa inostranstvom. Kako ovaj deo poslovanja možemo regulisati, a opet da bude i prihvatljiv za freelancere koji posluju sa inostranstvom, a opet da se ispuštuju neke državne norme i da se plate porezi? Pa, mislim da može zaista jednostavnije da se reguliše. Zapravo mislim da mora jednostavnije da se reguliše. Ovde imamo neke zakone koji su onako i važili i doneti u druga vremena. Mislim, pričamo o tome za freelancere, kada uopšte toliko ljudi nije radilo online. Sada to stvarno postoje bolji modeli, postoji i predlozi boljih modela. Recimo, Centar za istraživanje javnih politika je iznao, to može sada da se vidi, preneli su, bilo intervjua sa njima, kako bi to moglo sve da funkcioniše, jer neko dok ne zarađuje, stvarno, ako želimo da ti ljudi, recimo u nekom trenutku, ako neko nema posao i želimo da motivišemo tu osobu, hej, ajde probaj da napraviš nešto, možda nešto će da bude start-up, možda nešto online gde nemaš troškove ako imaš računar. Znači, hajde da ne komplikujemo život toj osobi previše. Tu onda sad zavisi naravno i od države, ali zavisi i od nas da kažemo državi jasno i nedvosmisleno da želimo takvu promenu. Sad, ja sam bio preduzetnik neko vreme, sada i dalje tu preduzetničku agenciju imam, a istovremeno smo osnovali i DO. Znači, nama je taj neki, Nikola je tu bio dosta s nama, neki test samostalnosti, zakomplikovao život. Znači, utisak gomila nas preduzetnika, s kojim se Nikola može slaži, ili ne, vidit ćemo to posle, je da je to zaista nepotrebno strogo i doneto i da nam je unalo komplikaciju. I zato smo mi osnovali DO. Sad, mi tu imamo i neke svoje želje za nekim proizvodima, nama se DO i sa druge strane nam je bio želja. Ali baš stvarno nije prilagođeno našem radu i našoj organizaciji, donelo nam je dosta komplikacija u startu. Sad, neko ko ima da plati, može da dobije Nikolu kao savjetnika i onda ga ne boli glava. Ali neko ko recimo to nema ili još na početku nije radio, baš može da se zakomplikuje poslovanje. Ja čak mislim da u fazi dok se ne zarađuje, nije loša ideja možda da se i ne osnuje ništa. To jest, nikakvo pravno lice možda ne mora da postoji. Ok, sad zavisi da li sad tu postoji neki patent ili nešto i kako sve funkcioniše, ali ne znam, znači, trenutno, evo, ja lično nisam baš zadovoljan kako funkcioniše sve to u Srbiji i nadam se da će da se promeni. A šta bi po vašem mišljenju bilo nekakvo realno rešenje? Jer ako idemo na to da ne otvara nikakvo pravno lice, to je automatski u prekršaju. Ne, mislio sam da ne otvara pravno lice dok ne zarađuje. Znači, dok ja sad pravim svoj proizvod koji će da kao radi nešto na internetu, još uvek nemam nikakve ni klijente ni ništa, da se uopšte ne bavim porezom u tom trenutku. Sad, kada krene, treba da se otvara pravno lice. Mislim, treba da se poštuju zakoni i treba da se plaća porez. I to je to. Sad, na početku delovalo jednostavnije preduzetnik, ako se samo ima proizvod, to možda i jeste stvarno jednostavnije za početak. Sada je problem, mislim, mi koji smo iz softvera, znači, mi stvarno možemo da dozvolimo sebi da ne zavisimo od spoljnog finansiranja ako radimo neke projekte ovako za neke strane kompanije negde.
I tako mi možemo da, deo vremena radim, deo vremena razvijam svoj proizvod i tako zarađujem. Tu je naravno trik da te ne povuče ovaj rad i onda da ne razvijaš svoj proizvod. I to je teško odoleti stvarno, ali to je nešto što je sa preduzetničkim modelom moglo lako da funkcioniše, sada funkcioniše teže, ali eto, mislim, još uvek gledamo kako će šta da se menja i ne znam, znači tu stvarno da sam, za sve ljude koji sada počinju, gledao bih koje su zakonske promene u planu, gledao bih da podržavam možda neke akcije, da taj zakon bude jednostavniji. Uglavnom, nešto što bi trebalo da postoji je da neko ko tek počinje da zarađuje, ko zarađuje malo, da se oporezuje malo ili ništa do neke sitne granice. A da li je test samostalnosti doneo više štete nego koristi? To možete oboje... Po meni više štete, mislim, eto, tu je bila jedna zloupotreba koju je država želela da spreči, da umesto da zapošljavaju ljude, da ih drže kao da rade na agenciju. E sada, to je bila kao neka nezvanična subvencija i to je zapravo pomoglo rastu IT-a. E sad, to je sprečeno, super, sprečena je zloupotreba, s tom zloupotrebom je bez po meni vidljivog povoda sprečeno i za ljude koji nisu to zloupotrebljavali, znači nisu bili fiktivno zaposleni, sedeli u kancelariji poslodavca, odjedanput je i za njih došao neki rizik koji može da bude onako dosta veliki ako bude nekog slobodnijeg tumačenja. Naravno, znači ako neko ima advokate, poreske savjetnike, ako generalno ima novac, može da se informiše, može da se zaštiti, ali to je bio jedan vrlo prost sistem gde ti ne treba ništa pameti. Aha, samo dođeš, mogu još sa paušal aplikacijom. Skinem aplikaciju, otvorim, mnogo manje mislim. Sada ipak treba taj deo, ajde konsultuj se sa ovim, sa onim, to je jedan put novac, pažnja, manje fokusa na svoj proizvod. Jasno, hvala. Aleksandre, internet trgovina je jedna od retkih oblasti koje su doživjele procvat tokom pandemije u odnosu na period pre. Na koji način online prodavci mogu biti konkurentni gigantima nove ekonomije kao što su Amazon, eBay, AliExpress i šta je ključno da bi ovakvi preduzetnički poduhvati uopšte zaživeli? Da, mi smo imali negde i tu sreću u poslovnom smislu i nesreću da se pandemija desila. Mi smo krenuli u decembru prošle godine da radimo. Pandemija se desila par meseci kasnije i sad u slučaju da smo bili, da kažem, malo bolje etablirana platforma, mi bismo instant mogli da doživimo benefit zbog toga, međutim mi smo bili u sred pozicioniranja kad se to desilo. To je nama napravilo jedan zastoj, pa nagli skok, pa pad, tako da je to bio jedan onako, da kažem, turbulentan period za nas, taj period vanrednog stanja. Drugo, kad ti skokovi u prodaji, njih nisu dobro hendlovali ljudi iz kurirskih službi, imali smo jako puno problema na tom polju, ali se to stabilizovalo i sad stvarno super funkcioniše. A što se drugog dela pitanja tiče, to nije samo ni tehnološko, to je jedno prosto preduzetničko pitanje, negde čini mi se da za šta god da se čovek uhvati da novo stvara, tu već postoje neki giganti i tu je zapravo ta umetnost, ta preduzetništva naći negde svoj put. I ako posmatramo sve te strane gigante, pa čak i ove domaće, nazovimo gigante, te, da kažem, jače domaće sajtove, to možemo da napravim neku paralelu, recimo, to je kao neki autoput na kome oni svi voze jako brzo svoje moćne mašine. Nas troje nemamo nikakvu šansu da pokušamo se trkamo, ali mi možemo, recimo, da ponudimo ljudima road trip sporednim putevima kroz, ne znam, nekakve šumarke i vinograde, da prosto da napravimo jednu platformu koja će da ima neku svoju magiju i svoj neki lep osjećaj, koja možda nema taj masovni potencijal da se takmiči, ne znam, sa Amazonom, ali koja može da ima svoj potencijal, da ima jednu pristojnu grupu ljudi i prodavaca i kupaca i organizacija koji podržavaju tu priču da ta platforma bude tačka okupljanja i to ide dobro. Mislim, mi u ovom trenutku imamo već preko 400 prodavaca, proizvođača malih srednjih preduzeća, taj broj raste. Mislim da ćemo do nove godine da prebacimo i preko 500. Tako da naš put je takav da mi s nekim svojim prednostima i s nekim svojim afinitetima koje negujemo izgradimo jednu autentičnu priču bez pokušaja se trkamo u trci koju smo izgubili pre nego da smo i krenuli. A koliko su ljudi skloni kod nas, pošto vi konkretno bavite se prodajom zanatskih proizvoda koji obično imaju
veću vrednost, odnosno cene su nešto više u odnosu na masovnu proizvodnju. U Americi, recimo, ili bilo gde u Evropi, su ti proizvodi jako cenjeni. Čim ima etiketu handmade, nešto zna se da vredi. Kod nas i dalje je trka onako, da li će neko da izdvoji veću, koliko su ljudi skloni da plate veće svote novca za online prodaju? Tako je, to je dobro pitanje, pa ova naša, mislim, ovo što mi radimo je jedan pionirski posao i mi sad okupljamo bukvalno od nekih potpuno razvijenih, prepoznatljivih, da ih nazovem hipsterskih gradskih brendova, do malih proizvođača meda, recimo iz unutrašnjosti kojima je Zanaterija prvi izlet u online poslovanje. Tako da je to jedan širok front koji mi okupljamo i nekako je široka je i ta, da je nazovem, publika ljudi koja je Zanaterija zainteresovala. Znači, imamo prosto neki jako skupi proizvodi se jako dobro prodaju i veliki broj ljudi već zna baš to o čemu si ti pričala, znači o toj vrednosti koju ručni radovi donose. S druge strane, mi imamo i dosta povoljnih proizvoda, što ručnih radova, što prehrambenih, što proizvoda za decu, bebe, znači čini mi se da pokrivamo malo veći spektar od tog, da kažemo, ekskluzivnog pristupa kakav ručni radovi ima, ali definitivno ima još mnogo prostora za edukaciju i dalje dobijamo pitanja zašto su ove dečje kožne cipelice 3.500 dinara, zato što ih je neko rukom šio. Rukom šio i izgubio mnogo vremena na to. Hvala. Nikola, gde biste uputili mladog preduzetnika po novac ukoliko ima dobru ideju? Ka korisnicima ili ka finansijeru? Kako konkurisati za grant i gde je najbolje potražiti sredstva za implementaciju ideje? Samo bih se dopunio Aleksandar komentar od malo čas oko one lepe paralele između sporednih puteva i autoputeva. Znači, to je upravo ono, ako se sad vratimo na prvo pitanje, neka dodata vrednost. Znači, kako se boriti sa gigantima, stvoriti neku dodatu vrednost u odnosu na te gigante. Znači, ja bih ajde, okej, sad, da izuzmemo one patriotske motive, ali ukoliko ovdje imam bolju korisničku podršku, sigurno će otići pre ovde nego neku veliku firmu gde možda nisam ni bitan. Što se tiče ovoga, da li da se okrenemo, kad su u pitanju finansiranje, kada je u pitanju da li se okrenemo prema finansijerima, prema korisnicima, smatram da tu sad treba vidjeti zapravo šta je ta ideja. Je li tako? Znači, ukoliko mi želimo da, na primjer, bavimo se životnom sredinom, svakako bi se okrenuo prema nekim možda projektima Europske unije, ili tako dalje. Sigurno negde ima neka sredstva koje su namenjena za takve, da kažemo, delatnosti. U tom smislu uvijek bih gledao da li mogu odatle dobiju neki novac koji će mi pomoći da moja ideja bude bolja. Sa druge strane, ukoliko su neke ideje čiste profitne i nemaju takvu neku svrhu, mislim da je ipak naše podevlje osuđeno na to da zavuče ruku u svoj džep, eventualno neku pozajmicu od prijatelja, od banaka ili od nečega i da pokuša da sam tu svoju ideju isfinansira i izgura. Verujem da Aleksandar to može isto i da potvrdi, jer nema, nažalost, toliko dostupnih fondova koji će dati novac tek tako zbog neke ideje, jer ideja koja ideja u principu ne vredi ništa dok nemamo proizvod. A kad imamo proizvod, onda možda i dobijemo neki novac. Ali i kad imamo proizvod, pitanje da li ćemo dobiti novac, jer mora se vidi kolika je sposobnost tog proizvoda da generiše opet neki prihod za tog nekog investitora, a biznis je surov. Znači, vrlo je prosto reći, ajde, mi imamo takve isto, to jest ja sam imao u svojoj karijeri i takve angažmane, da vi dođete i proveravate neki startup, uopšte koliko on vredi i sad neki prodavac ga, ajde da kažemo, želi neku cifru X, a njemu neki kupac nudi petinu od tog X. Zato što on ima, zato što taj prodavac, da kažemo, ima neku sentimentalnu vrednost. I u tom smislu smatram da uvijek treba pokušati za početak nešto što možete sami, ukoliko su neki projekti gde postoje finansiranja, da kažem, neki bespovratnih sredstava, naravno da prijaviti se, ali biti vrlo obazrivi kada su u pitanju finansijeri koji su profitno orijentisani i možda u početku bolje birati neku banku nego tako nekog finansijera. Jer dešavam se, na primjer, da neki fond jednostavno želi da uloži sredstva u vas, ali očekuje mnogo visoku profitnu stopu koju vi možda ne možete da ispratite i u toj situaciji vi možete samo još izgubiti mnogo viši novac nego da ste se zadužili kod nekoga. Da, baš kad ste pomenuli ekologiju, imali smo primjer Solagro, pametnih presa i Weekend fondacije, sa njima smo imali okrugli sto na temu ekologije. Oni posluju zajedno i došli su do toga da je Solagro, kao mali startup, od ball packaginga aplicirao za sredstva, razvili su pametne prese koje sada implementiraju širom cijele Evrope, tako da postoji neki način da se ipak dođe do tih sredstava i da se onako raširi proizvodnje. Tako je, znači vi ćete imati često i kompanije koje su spremne da izdvoje neka sredstva u okviru njihovog, da kažemo, njihove društvene odgovornosti, ali tako može da je nazovemo,
i da će možda želiti da investiraju neke projekte koje možda nisu kompatibilni čak sa njihovom delatnošću, ali koliko se još desi nešto što je kompatibilno kao u toj situaciji, onda definitivno možete očekivati neka sredstva, ali smatram da je to ipak na nekom uopštenom nivou vrlo veliki izuzetak. Izuzetak potvrđuje pravilo, ali opet vrlo mali broj slučaja. Milutine, koliko je važno dobro upoznati profesionalnu oblast iz nekog velikog sistema pre nego što se krene u samostalnu avanturu? U kojoj sferi digitalnog poslovanja vidite najveći potencijal za razvijenje malih biznisa? Pa za prvo pitanje mislim da stvarno stvara veliku prednost i da može da bude dosta otežavajuće ako neko ne poznaje tu i tehnologiju i sisteme. Jer vrlo često se dešava da ono što kažu na engleskom reinventing the wheel ili da neko hoće ponovo da izmisli točak za nešto za što postoje sistemi, možda u okruženju te osobe ne postoji rešenje i onda ta osoba super ima ideju, hoće da smisli i onda kasnije tek shvati aha, postoje rešenje za to i nekad čak je nešto što je mogla ta osoba sama da uzme, da ne mora da implementira, postoji besplatne rešenja koje mogu da se uzmu za ponešto. Sada za ove tehnologije tu sad zavisi da li gledamo na nivou Srbije, na nivou sveta i sad ima tu jedan baš dobar citat Alan Kay, on je čovjek bio onako i programer i vodio je onako razne neke tehnološke timove tamo po Silicon Valley-u. Ima the future is already here, it's just not evenly distributed. Znači budućnost je već ovde, samo nije ravnomerno raspoređena. Znači mi možemo da vidimo da je Uber poslovao godinama pre nego što je Cargo napravio aplikaciju koja radi isto to. Znači, nije lako napraviti aplikaciju koja radi isto to. Ali to je nešto što, eto, funkcioniše sada uspešno. Mislim, ne znam kakvi su im bilansi, ali pretpostavljamo funkcioniše uspešno u Srbiji. Završili na Forbesovoj listi, čini mi se kao 10 najuspešnijih ideja. Da, moguće, mislim... Pa da, ali takve stvari, znači, nešto, mislim, može čak da se gleda koji su onako najzanimljivijih 100, 500 aplikacija, neko ko ima vremena i da vidi šta od toga ne postoji u Srbiji, da li bi moglo da postoji. To bi bio jedan sasvim validan izvor ideje, pogotovo neko ko već možda ima novac ili znanje da to implementira. A ovako što se onako high-tech stvari tiče, mislim, tu jeste taj blockchain, mada, mislim, i dalje premalo ljudi zna da implementira takve stvari, tako da tu još uvek ima i tekako kao prostora za inovacije korišćenjem blockchaina, ali, mislim, evo, kvantno računarstvo se razvija, tu još uvek ne znamo koje će da budu primene, imamo neka nagađanja, sad se tu trkaju, ne znam, i Google i IBM i svi živi i tu moći da se koriste njihovi resursi, da se za neke probleme to primenjuje. Sad, to će više biti start-upovi koji možda osnivaju PhD-evi neki. Takođe, za machine learning i VR i AR, te stvari koje često idu zajedno, zato što sama obrada signala za koju je potreba neki machine learning, neka veštačka inteligencija da to obrađuje, je često povezano s time šta ćemo mi da radimo u virtualnom prostoru. I to su stvari za koje sada mogu da se rade mnogo plemenite stvari, jer eto, neke ljude koje znam koji su tamo u Americi, koji rade kao lekari, istraživači, oni sad svi uče Python i uče te stvari da bi mogli da primenjuju te neke imaging tehnike, da vidi kao gde je rak, gde nije rak, tako te neke stvari da poredi. Tako da, za sada bih ja, ako bih morao da biram jednu stvar, onda te neke machine learning tehnike koje mogu da stručni ljudi iz različitih oblasti uče za svoju oblast i koje mogu ljudi koji znaju onako tehnologiju, koji su programeri da uče za sve oblasti. Jer tu stvarno može da ima još mnogo malih primjena. Čak i za stvari koje već postoje, koje su do nekog rešene, mogu da budu rešene bolje. Ali evo, pomenuli smo blockchain nekoliko puta. Gde bi još ovaj sistem mogao da se primjeni, a da nije u svetu decentralizovanih finansija, da može uspešno da posluje? Pa, bilo gde je potrebno neko decentralizovano odlučivanje u koje svi akteri treba da imaju poverenja. Tako da neke vrste glasanja su tu, recimo, potencijalna primjena, sad ne znam koliko na tome može da se zarađuje, ali neke isto vrste automatskih raspodela dobara, koje se specifikuju napred, koje se onda rade bez da sad treba da ne znam koliko advokata pregleda sve živo. Mislim, i dalje bih savjetovao da advokati pregledaju to makar u startu, da se vidi šta će da se desi s tim, jer ljudi kada specifikuju stvari vrlo često greše. Ali bilo šta gde na kraju treba da se dešava neka raspodela dobara, vremena, prostora i da to može da se specifikuje lepo, da ljudi ne moraju nužno da veruju jednim drugima, nego da mogu da veruju sistemu. Lancu poverenja, da, hvala.
Aleksandre, koje digitalne alate mora da poznaje i primenjuje svaki preduzetnik da bi uopšte mogao da posluje i bio konkurentan na tržištu? Vi ste nedavno dobili nagradu kao game changer. Koje su to neka nova pravila kojih bi svi trebalo da se držimo? Tu se bojim da nema univerzalnog odgovora, ne znam. To je, kako i Milutin reče, budućnost je ovde samo nije distribuirana svuda, prosto čini mi se da svako negde u skladu sa svojim potrebama uzme deo te budućnosti da je koristi. Neke stvari ljudi prosto usvoje jer žele da se unapređuju, neke stvari jer moraju. Mislim da je to stvar, posebno u Srbiji, ne znam, ovde čini mi se da se većina digitalnih tih, da kažem, inovacija usvaja više iz nužde nego iz potrebe. Tako da, ne znam što da kažem, osim da je to u ovom, posebno u Srbiji, posebno u ovom trenutku velika komparativna prednost biti digitalno što pismeniji. I to čak ne ni toliko u tom nekom, da kažem, geekovskom smislu, koliko prosto biti svestan šta se dešava oko tebe. Ti uopšte ne moraš ni da poznaješ te alate da bi ih koristio. Treba da poznaješ ljude koji znaju da ih koriste, da ih programiraju, da ih naprave, a da ti prosto razumeš mogućnosti koje ti sad ova digitalna revolucija pruža. Što se game changera i OTP banke tiče, tu su se ajde da i ja citiram jednog od meni dragih mislilaca Bajagu i da kažem, on ima taj super stih, nemoj da brineš kad srce zna i nebo zna. Tako da se, čini mi se, to negde s nama desilo sa ovim game changerom. Mi smo u zanateriju ulagali svoje resurse i znanje i kontakte i svoje vreme i svoj novac i prosto veliki fokus nam je bio na tome, a mi radimo tek 10-ak meseci, znači tu još uvek nema tog nekog profita koji kad bi se merio, to bi bilo smešno za koliko malo novca mi to radimo. I nekako u jednom trenutku kada se osetio malo taj nekakav, da kažem, zamor materijala u smislu da prosto bilo je vreme za jedan skok u našem poslovanju koji mi nismo mogli u ovom trenutku da isfinansiramo, a baš poučeni ovim pričama, mi smo svi već iz preduzetničke priče, znamo da ne treba srljati ka tuđem novcu, jer to je ono u narodu što kažu sipanje vode u rakiju, nemaš onda 2 litre rakije, nego imaš 2 litre što nije ni voda ni rakija. Tako da videli smo taj konkurs i ja baš se sećam kada sam čitao taj tekst konkursa, kao da su nas opisivali. I mi obično se u nas troje imamo tu Viber grupu preko koje dogovaramo sve za aktivnosti i sve neke. Ja nikom ništa nisam javio, ja sam samo popunio tu prijavu i samo sam im javio, OTP banka je nešto raspisala, ja sam nas prijavio, ne znam koliko će se ljudi prijaviti, ali mislim da imamo velike šanse da pobedimo. Zato što prosto, ne zato što smo mi najveći carevi na svetu, nego je konkurs tako bio koncipiran da je bukvalno tražena takva jedna kompanija. I onda je tu prošlo 4 neka nivoa selekcije. Prvo smo ušli u uži izbor, polufinale, finale i na kraju pobeda. I to nam sad jako znači. Znači nam, dobili smo dosta medijske pažnje, dobit ćemo još medijske pažnje, što nam je još uvek, jer mi se i dalje probijamo. Važno nam je što smo dobili neku vrstu validacije toga što radimo. Tu su neki silni žiri u 3 ciklusa odlučili da je to dobro. To su ljudi iz biznisa, bankarstva koji su nas ispitivali, tako da negde su nam dali neku vrstu legitimiteta za ovo čime se bavimo i na kraju naravno taj finansijski deo, nagrada od $1.000.000 koju možemo da uložimo i u marketing, da dođemo do još više ljudi, još više proizvođača, kupaca i da unapredimo funkcionalnosti na platformi, tako da se radujemo. Sad kreće taj neki novi period u našem razvoju i nešto što smo priželjkivali i sad će se desiti i raduje nas. A koje su to pravila od kojih vi ne odstupate? Gde vidite budućnost poslovanja kada sledite ta pravila? Sa sanaterijom je malo specifična stvar, zato što mi smo, baš je malo pre Nikola pričao o motivima, i Milica ima scenografsku firmu koja dosta uspešno radi i događaje i pozorišta, filmove, spotove. Ivan ima svoju IT agenciju i radi kao konsultant. Ja sam više iz ugostiteljstva došao i to su sve negde, da kažem, projekti, poslovi koje smo radili koji nekako
mi smo uživali u njihovom stvaranju, donosili su neku finansijsku sigurnost, ali nisu imali tu komponentu, ajde da ne zvučim pretencijozno, menjanja sveta, zapravo stvaranja nečeg što ne postoji i što ne utiče samo na naše živote i nekih naših klijenta, nego što može na kompletnom društvenom planu da se pojavi kao nekakva pozitivna promena. Tako da je nama to bila glavna vodilja i dalje, da napravimo nešto značajno što stvara neku lepu promenu ovde u poslovnom okruženju i onda kroz to mi zapravo biramo i dalje korake. Jedan od izazova je bio taj kako vršiti selekciju proizvođača. I onda je jedna od stvari koju smo zacrtali, recimo u početku, je da oni moraju da budu manje ili više autentični. Znači to što ti imaš malu proizvodnju, ne znam, čarapa, koje su sve crne i izgledaju isto kao čarape kineske sa pijace, te ne može svrstati na zanateriju, jer ćeš nam ti svojom ponudom ugušiti tu sekciju. Tako da tu smo malo imali, malo su se neki proizvođači i ljutili, bilo je i tako tu nekakvih problema, ali tu nismo odstupali i uopšte, znači, svaka naša i partnerstvo koje planiramo, svaki budući proizvođač, svaki naš mail koji pošaljemo kupcu, mediju, negde nosi u svojoj suštini to zbog čega smo mi ovo započeli i onda ono nekako to stvara okvir za našu komunikaciju i za naše poslovanje uopšte. Sjajno, hvala mnogo. Nikola, gde vi vidite budućnost svog poslovanja? Šta su ključni aspekti kojima će jedna konsultantska firma morati da se vodi? Neću da vam kažem. Pa, evo, Aleksandar je malo čas rekao, kaže, dobro, mi, kao da ne zvuči pretencijozno, ali mi menjamo svet. Znači, vi stvarno nekome menjate svet. Ono što ja vidim kao budućnost konsultantskog sveta, da bar ovog konsultantskog dela koji se mi bavimo, je to da pokušamo da promenimo svet naših klijenata. Znači, ja ne vidim više, ajde da kažemo, ja sam poreski savjetnik po zanimanju i pravnik, ne vidim to više kao ti me pitaš šta postoje, kažem koje su poreske implikacije i time završim svoju priču, nego još i na koji način mogu da saslušam, da vidim šta je ono što ti želiš da postigneš i da stvorim tu dodatu vrednost koju sam već nekoliko puta pomenuo. Jer ono što sam primetio da se događa, to je da kada ljudi idu, da kažemo, kod različitih konsultanata, oni dobijaju odgovore iz ugla svakog od tih konsultanata, ali niko ne sad ne kaže, evo sad sve ono što si čuo, da sublimiramo u jedno i da ti pomognemo oko toga koje su to putanje koje ti možeš zauzeti u budućnosti. Jednostavno da ti da neku preporuku, da ti da neki savet kako da postupiš dalje, a to nije samo odgovor na pitanje koje je bilo postavljeno. Tako da ono gde ja vidim razvoj svakako jeste jednim delom digitalizacija. Mi već imamo, da kažemo, poluautomatska knjiženja. Znači, meni je bilo simpatično da naš novi klijent koji me zove i kaže gde mogu da donesem fakture na knjiženje. Rekao, nigde ih ne donosiš. Pa ne, ali stvarno, nigde ih ne donosiš, skeniraš, uploaduješ na server, mi ih knjižimo sa servera i to je to. I njemu to je bilo strašno čudno. Čak više nema potrebe ni za štampu. Mlad, ima 25-6 godina, bilo mu je nepojemljivo da kako to misliš ne donosim račune. Tako da, pored te digitalizacije, koja definitivno jeste jedna od stvari i da kažemo prilagođavanja savremenim trendovima, mislim da je fokus svih konsultantskih kuća taj da pokušaju da više, da kažemo, udovolje svojim klijentima i da pokušaju da klijentima odgovore na ona pitanja koje klijenti nisu ni imali. Jer vrlo često se događa, na primjer, jedna od naših prednosti, a sad da ne bude ovo kao marketing, je ta da uvek pokušamo da vidimo i ono što nas klijent nije ni pitao, da nije znao da zapravo treba da nas pita. I vrlo često se dešava to da kasnije naši klijenti kad sarađuju s nama kažu pa da jeste, ja uopšte nisam razmišljao u tom aspektu, vi ste nam pomogli vašim pitanjima. Uglavnom su to, da kažemo, start-upovi. Jasno, to su i neke stvari koje digitalizacijama, koliko neka mašina dobila inputa, to neće moći da proceni i da nauči. Jednostavno, to je to. Znači, postavljaju ljudi pitanja da kažemo svoju muku trenutnu koju imaju da reše, ali onda treba reći, dobro, ako rešimo to pitanje, da li si rešio ovo sledeće? Pa o tome nisam razmišljao, to što mi je sad bitno ovo. Mi smo tu da kažemo šta ga čeka na 3., 4. koraku možda su. Jer mislim da smo čak i pominjali ranije u razgovoru koliko će to nešto koštati. Kada, evo na primjer sad, mislim da si ti baš Milutine bio rekao, neko ne mora da bude iz ove sfere, ali možda ima dobru ideju, ali onda ja imam sjajnu ideju, mislim možda imam i više ili ne, nijednu, nije ni važno, ali ako dođem kod nekog iz IT delatnosti, on će mi reći da to košta drastično, košta milione i onda sad mislim, sjajno, nije baš i neka onda ideja. Tako se isto može desiti da jednostavno ljudi ne znaju šta sve to, oni hoće postignu nešto, ali ne znaju koliko to košta. Sa strane, zato tu postoje konsultanti koji su onda spremni da saslušaju sve to i da pokušaju da daju neke alternative tako da se ti troškovi smanje, a da to sve bude u redu. Sjajno, hvala. Milutine, kako vidite razvoj digitalne zajednice?
Koji su ključni aspekti u kojima će se ona usmeravati i razvijati dalje? Aha. Sad to, mislim, mogu da odgovorim dvojako. Za digitalnu zajednicu kao udruženje, ono gde sam član, i za digitalnu zajednicu generalno. Za digitalnu zajednicu kao udruženje gde sam član, tu onako mi imamo tu svoje neke ono kao turbulentne periode gde gledamo kako da možemo da funkcionišemo dobro, jer smo mi onako počeli na entuzijazam, bez mnogo poznavanja prava, tako da onako baš neke infrastrukturalne stvari treba da sređujemo i što se tiče i statuta i funkcionisanja, eto, vidjet ćemo kako će to da ide. A što se tiče cele digitalne zajednice, meni je stvarno super što se sada oko ove cele freelance teme, što se recimo pokrenulo udruženje radnika na internetu, što je takođe bila ta neka peticija koja je pokrenulo udruženje Kreni promeni, zajedno sa udruženjem za zaštitu zakonitosti i ustavnosti, ispravit će me ako grešim, i što onako, tako još su se aktivirali ljudi na razne načine i mislim da bi stvarno bilo dobro da se onako tu udružujemo što više, ne moramo čak ni u jedno te isto udruženje, nego može i više stvari, da imamo različita mišljenja, oko nečega nećemo da se slažemo, oko nečega hoćemo i da samo budemo dovoljno glasni, da neko ne pomisli kada ćutimo na neke stvari da mi zapravo nemamo mišljenje, nego nismo se organizovali dovoljno dobro do sada da možemo odmah da se čujemo. I mislim, sve što se tiče infrastrukture je tu ovako, mislim, imamo društvene mreže, znači imamo kako da se okupimo i online ne moramo uživo da se okupljamo, ali eto, sada je na nama ljudima da se tu onako ponašamo ozbiljni i da budemo fokusirani na svoju dobrobit i na dobrobit celog društva. Jasno, hvala mnogo svima na informacijama koje ste podelili, na vremenu koje ste izdvojili. Ako imate ideju o kojoj mnogo razmišljate, ne odustajte lako od nje. Pratite konkurse, tendere, grantove, tražite partnere i odvažite se. Gubi samo onaj ko ne pokuša. Sledeća diskusija je na temu koja je sve prisutnija – digitalni rad. Vidimo se u 15 časova.